Mi smo danas obišli Medveđe, obišli smo sela u okolini Medveđe, razgovarali smo sa poljoprivrednicima i moj utisak je da zaista potencijali i Medveđe i okolnih sela ni izbliza nisu iskorišćeni kako bi mogli da budu iskorišćeni. Ja sam danas sa svojim saradnicima sagledala stanje na terenu, čula od poljoprivrednika šta je to što njih najviše tišti, kako oni vide svoju perspektivu i svoju budućnost, i dogovorili smo da se u narednom periodu intenziviraju i razgovori i dogovori, da se pripreme projekti. Postoji jako puno prostora za širenje pre svega stočarske proizvodnje, velika su prostranstva, može da se uzgaja jako veliki broj i goveda i ovaca, ali čula sam od samih poljoprivrednika da oni svoje šanse vide i u voćarstvu, u gajenju malina, tako da smo i na tu temu razgovarali. Mi smo poljoprivrednicima predočili šta je to što trenutno ministarstvo pruža kao podsticaje, kao subvencije za razne vidove poljoprivredne proizvodnje, za investicije, i čuli smo od njih i ono što bi oni od nas očekivali, a to je, rekli su između ostalog, i neka manja hladnjača i neka manja mlekara. Naravno, mi ćemo pomoći. Mi želimo da pomognemo, ali imamo i dosta ovih pravnih smetnji koje nas trenutno koče, pa smo dogovorili da i na tome u narednom periodu radimo. Dogovorili smo da oni koji su preduzimljiviji, koji su mlađi, formiraju zadrugu kao jedno pravno lice koje će zatim uz pomoć naših stručnih službi, uz pomoć ljudi iz lokalnih samouprava pripremiti konkretan projekat sa kojim ćemo konkurisati i kod domaćih fondova, ali i možemo da konkurišemo za sredstva iz IPARD programa i iz programa drugih predpristupnih fondova Evropske unije. Smatram da je razgovor bio izuzetno koristan, da je bio obostrano konstruktivan, krajnje otvoren, i ono što moram da naglasim to je da mi zaista ne samo retorički, nego prosto zaista želimo da pomognemo na sve moguće načine upravo ovo područje Bujanovca, Preševa, Medveđe. To su za nas i te kako važna područja, i vi znate da vlada ovde ima posebno formirano telo, koordinacioni centar, koji ima između ostalog i ulogu da pomaže i finansijski i stručno, i da bude spona između ovih sredina i ovaj ministarstava. Naravno, istakla sam i želim i sada ponovo da ponovim, mi hoćemo, mi ćemo učiniti sve da pomognemo, ali je prosto potrebno da to isto hoće i sami poljoprivrednici, oni koji su se opredelili da tu ostanu, da žive tu. Ja sam videla dosta mladih, i to je ono što je zaista i pozitivno i što nam daje svima nama ovako optimizam i snagu i energiju da još više i radimo i da češće dolazimo i da više sa njima razgovaramo. I naravno, veliki zadatak i na samim lokalnim samoupravama, na onim službama koje su opredeljene da budu na usluzi poljoprivrednicima, dakle poljoprivrednim jedinicama, na našim poljoprivrednim stručnim službama koje su i danas bile ovde sa nama. Tako da svi zajedno, ukoliko budemo osmislili dobre programe za ova područja, ubeđena sam i sigurna sam da neće nedostajati sredstava da te programe isprovedemo. Verujem da ćemo uspeti, izuzetno je korisna poseta i napravili smo dakle čitav jedan program za vrlo brzo novo viđenje, novi razgovore i nove dogovore. Izvini, još samo da mi pojasnim, ministar. Oni su uglavnom žale ministarka da ne mogu sami da naprave projekte. To im je veliki problem, a sami znate da bi došli do nekih para, moraju da imaju projekte.
Da li ste tu nešto razmišljali i razgovarali ste? Da, mi upravo vrlo intenzivno radimo na pripremi projekata. To su projekti koje radimo u saradnji sa našim poljoprivrednim fakultetima i sa naučnim institutima iz oblasti poljoprivrede. Oni su dobili zadatak da pripreme konkretne projekte i za buduće farmere ili za one koji već imaju određen broj životinja koje uzgajaju pa žele da tu proizvodnju prošire i za zasade voća i za farme. Prosto dobit će kompletan projekat od ministarstva koji će im biti dovoljan da sa njim dalje krenu u proceduru obezbeđivanja sredstava bilo kod poslovnih banaka, bilo kada se radi o sredstvima iz predpristupnih fondova itd. Znači, konkretne projekte pripremaju naši najeminentniji stručnjaci, naši poljoprivredni fakulteti i naučni instituti i oni će biti gotovi do kraja godine. Može biti pitanje, izvolite. Ljiljana Terlić, agencija, Fond agencija, jutro je s nama nešto rekla, pa mi ne znam, Niki, ja imam dva ili tri pitanja za vas. Najprej zanima me, prosto je začuđujuće da dolazite baš u ovo vreme u Medveđu, 9 dana pred lokalne izbore, razgovarali ste samo sa ljudima sa jedne liste, pa ja vas prosto zanima, pitam, da li ste vi dolazili u stvari u predizbornu kampanju, čovek koga ste posetili u Medvecu, njegov kum je kandidat SPS-a na lokalnim izborima, prosto me zanima da li je ovo u stvari bila predizborna kampanja u Medveđu. Tačno je da će izbori biti vrlo brzo, ali ja moram da kažem da nama nije povod, neposredan povod izbor. Mi smo bili u ovom području pre 3-4 meseca, bili smo u Bujanovcu, bili smo i u Preševu, tada smo razgovarali sa predstavnicima, odnosno predsednikom opštine Bujanovac, Preševo i bile su naše stručne službe, veterinari sa terena, iz PSS-ova su bili predstavnici, ali iz Medveđe tada nije bio predsednik opštine, ali su bili predstavnici. Hoću da kažem da nevezano za to, da li su izbori u jeku ili nisu, ono što je nama prioritet, to je da budemo uvek na terenu među našim proizvođačima, među našim poljoprivrednicima i ono što je za mene kao ministra prioritet su upravo ovakva područja. I trudila sam se da u prethodnom periodu sva ova područja koliko mogu više posetim i obiđem, jer prosto znam šta znači ovim ljudima kad mi dođemo i kada mogu konkretno da nam postavljaju pitanje. Bila sam dakle i u Vranju, bila sam i u Bujanovcu. E sad, ako će to neko povezati sa ovim izborima, pa neka i poveže. Nije važno. Prosto verujem da će ono što smo mi danas pričali čuti građani Medveđe. Mi nismo doduše organizovali ko će sve da bude prisutan. Mislim da su naši domaćini pozvali sve, a među mojim saradnicima i među nama ima predstavnika svih političkih opcija, tako da verujte da je primat i prioritet je interes poljoprivrede. I još jedno pitanje, rekli ste da je ministarstvo spremno da pomogne lokalnom vlasti u Medveđi, da li se ta pomoć odnosi samo na to ko lokalnu vlast čini koalicije sa kojom ste se sreli i koja lista pobedi? Ne. Smešno pitanje. Ne. Ne, apsolutno ne stoji da ćemo se mi vezivati za bilo koju političku opciju, mi se vezujemo za naše poljoprivrednike i za njihove interese. I još jednom podvlačim da u prethodnom periodu smo zaista puno bili na terenu. Nikad nisam znala da li je predsednik opštine socijalista, da li je SNS ili je koja politička opcija, jer mi to u našem poslu nije prioritet i nije mi najvažnije. Meni je najvažnije da sa svim našim kapacitetima pokušamo da pomognemo našem seljaku. Da pokušamo da pomognemo pre svega malom poljoprivredniku, da pokušamo da pomognemo ovim ljudima koji ostaju u ovim područjima. I mi ćemo to činiti i dalje, dakle, bez obzira na to ko će činiti opštinsku vlast. Ono što mi očekujemo od opštinskih vlasti, to je da one budu prosto sa nama na istoj liniji, jer su nam važne. Važni smo, svi smo mi važni u sistemu pomoći poljoprivredniku. I zato mi i razgovaramo sa predstavnicima opština, znači samo iz tog razloga. Oni moraju biti ti koji će takođe da pomognu. I to da pomognu mnogo više nego što su do sada pomagali. Hvala.
Hvala. Imam još jedno pitanje. Kaja Natalizija i Violeta Stošić. Predsednik Skupštine je pomenuo zelenu zonu elektrifikaciju polja kada je Leskovac u pitanju. Da li ste o tome već vodili razgovore i da li možete nešto konkretno da nam kažete? Mi o tome dan... Leskovcu, šta je ono sa čim ste upoznati i na koji način može ministarstvo... Mi smo uopšte vodili razgovore na tu temu, upravo ćemo voditi razgovore, zato smo i zvali i organizovali ovaj skup da o problemima Leskovca porazgovaramo upravo sada, tako da apsolutno ni jednu reč nismo pomenuli oko toga, ja sam vama sad rekao. Šta možemo čuti od ministarke o Leskovcu, ima medije koje i Medveđa ne dan? Molim? Šta mi da napišemo ako cela priča Medveđa? Pa ne. Mi moramo informisati... Nama je Leskovac važan, isto kao što nam je važan i svaki drugi grad i svako drugo područje. Leskovac ima svoje specifičnosti u poljoprivredi i mi to cenimo, poštujemo i uvažavamo i mi ćemo i Leskovcu u skladu sa vašim programima maksimalno pomoći. Inače, mi nemamo mere koje su posebno za Leskovac, posebno recimo za Rumu i posebno za Medveđu. Naše mere su jednake, s tim što Medveđa i ova rubna područja imaju u neku ruku, da kažem, nešto veće podsticaje zato što se vode kao marginalna područja, pa onda recimo ukoliko je podsticaj, odnosno povraćaj investicije za Leskovac 40%, za ova marginalna područja je 55%. Na taj način želimo malo više da pomognemo tamo gde je i malo teže. I nije malo teže, mnogo je teže. Ali za sve ostalo, znači, u istoj poziciji je i Leskovac, i Šabac, i Vojvodina, znači sve mere koje mi pružamo, odnosno koje smo mi propisali i koje idu prema poljoprivrednicima su apsolutno za sve vas na isti način i pod istim uslovima za njih možete da konkurišete. Što se tiče Leskovca, ja znam da su Leskovčani vredni povrtari, da odavde imamo sjajnu papriku, da imamo paradajz izvanredan. Znam da je ovde to područje koje je bogom dano upravo za te povrtarske kulture, po tome je prepoznato, ali da imamo i druge oblike poljoprivrede. Ono što je meni ovako jako drago, to je da imamo ovde proizvod zaštićen, kao proizvod sa zaštićenim geografskim poreklom, leskovački ajvar. Želim da još ovakvih proizvoda imamo i sa ovog područja i sa drugih područja i mi smo spremni da čujemo od vas, odnosno od naših domaćina i od njihovih predstavnika kada se radi o poljoprivredi, koje su njihove vizije razvoja poljoprivrede, a sve ove opštine, pretpostavljam i Leskovac, ima svoju strategiju i u skladu sa tim da napravimo opet neke dogovore, odnosno neki program za buduću saradnju. A i ovdje ćemo maksimalno pomoći i podržati poljoprivrednike.